odvratno. Jupi, imam huba buba. A ja imam užasnu lizalicu s nekim gadnim insektom. To je odvratno. Ne želim to jesti. Moram pogledati. Kao ova grozna stvar. Da, trebaš. U redu. Probaj. Usput, ima vrlo dobar okus. Prilično je lijepo. Kakav ukusan lizalica. Sjajno. Drago mi je da ti ide dobro i dolazim do svoje žvake. Definitivno imam ukusan užitak. Tako plavo, tako slatko. Nevjerojatno ukusno. Volim Haba Baba. Najbolji je plavi. Ukusno. Nešto nije u redu. Kakva ukusna, divna žvakača guma i užitak. A sada je vrijeme da napuham balon. To je odvratno. Prijateljice, pogledaj. Što se događa s tobom? Tu je pravi madagaskarski žohar. To je odvratno. O ne, na nosu mi je. Tako sam. Da, nasmijao si me.